What's up? Ко? А ка ја мам удариш? Я знаю, за што не дошла, ево да оќи. Погледай. Снимай. Не, ево да сад зовно снимай. Шора! Ума, плашни камеру. Ево, јодем, јодем. Ај, Стрина! Стрина ми ја данас пала с ногу. И руку. Јебога ми због тебе, Дајана. Умјесто је да је замијениш, а ти је запосла шела ко прија тамо. Анти па врати, Дајана. Оцу. Ет. Да буде Стрини рођи. На бош! Да, види, оне, оне, е како, ело, da, izgubio ona šipova, jel'i? Ne, izgubio ona šipova, je. Uvijek mu kratim.